Pa postoji sudska i vansudska veštačenja. Sudska veštačenja mogu da nas angažuju sudovi, to se u krivicama radi sud. Recimo sad su imali neko veštačenje gde je sudija me pozvao, trebao sam neki snimak da izveštačim i to me sud angažuo, to je krivica. A može da me angažuje neko od advokata, od stranaka, drugim rečima, gde onda on predloži sudu određenog veštaka, druga strana može da prihvati ili da odbije ili da da drugog veštaka iste struke i onda bi sud odlučio, sudija bi odlučila ako advokati ne mogu da se dogovore koji će od te dvojice veštaka da veštači, onda sudija određuje ili trećeg ili bira od te dvojice nekog. Pri prvom veštačenju, znači, sud vas plaća i na osnovu vašeg troškovnika i veštačenja određuje cenu vašeg veštačenja. A u procesima gde vas advokati predlažu, oni polažu neki predujam u depozit suda i onda vi na kraju veštačenja opet dajete troškovnik koji oni mogu da prihvate ili ne prihvate. U svakom slučaju onda sudija određuje da li je taj vaš troškovnik u redu, u skladu sa zakonom ili nije i da li to veštačenje vredi toliko. Zbog svega toga, vidite, tu padamo u jednu veoma čudnu situaciju. Zbog nepostojanja te tarife i normativa. Dve stvari tu, onako što kažu, štrče koje nisu u redu. Vama pitanje, recimo, koje je osnovno za vaše veštačenje, znači kad dobijete predmet i dobijete pitanje da li je to tako. Sada, pitanje postavlja po definiciji neko ko vas je pozvao da mu pomognete jer ne razume tu materiju. I on ne razume materiju, ali zna da postavi pitanje. Što je, morate priznati, malo čudno. A druga stvar je još čudnija. On, znači, je postavio pitanje kako jeste postavio. U 80% slučajeva veštak se snađe u tom pitanju kad pročita predmet. Međutim, ono što je ovo drugo još gore, to on vama određuje vrednost vašeg rada iako ne poznaje materiju. Kako to mislite? Pa lepo. Znači, vi kad date troškovnik, oni kažu, ne, ovo ne vredi 50.000, nego vredi 30. Jel to kažu stranke ili sudovi? I jedni i drugi? To kažu svi, jel? Svi koji ne poznaju materiju i koji su vas zvali da im pomognete u tom procesu, oni kažu to ne vredi toliko, nego ovoliko. Mislim, cifre sam lupao, naravno. I onda se vi zapitate šta dalje. Jedino rešenje je, znači, stvaranje nekih normativa i tarife koje bi definisale što detaljnije i što tačnije vrednost te usluge koju pruža veštak.